Hello ljudi, dobrodošli si u još jedan moj novi vlog. Sutra mi je rođendan, te vam povodom toga snimam vlog, inače osjećam se slomljeno. Znači, bukvalno slomljeno, ne, ali ne, da me neko ne razume pogrešno, ne emotivno, ne psihički, da, okej sam. Ali fizički, zato što sam danas i juče imala toliko naporan dan i večeras me čeka toliko naporno veče, a ja sam ona osoba koja voli da zaspi u 10 uveče, međutim to nije moguće. Pospremim cijelu sobu koju vi ne možete da sadite u kom haosu, znači moja soba. Imam da se spakujem za Istanbul kompletno, pošto mi je sutra rođendan i doći će mi baka, deda, doći će mi par prijatelja da me vide i tako dalje, a u ponedjeljak putujem u Istanbul. Uradila sam danas PCR negativna, sam se okej kao. Ovako, prvo ajde hoću nam kažem samo jednu stvar vezano za Istanbul, pa ćemo početi sa rođendanskim vlogom. Svi pitaju šta je potrebno i tako dalje. Potrebno je imati izvršen PCR test u roku od 72 sata pre ulaska u državu. Mislim, može i 48 sati pre ulaska, mi smo danas uradili, u ponedjeljak putujemo. Potrebno imati popunjen formular koji se skida na njihovom nekom zvaničnom sajtu, mogu da vam ostavim link ako želite, ako budete tražili. Što se situacije tamo tiče, oni kažu da je sve zatvoreno zbog Ramazana, međutim, moja drugarica je tamo i kaže da ništa nisu zatvorili, samo su prvi dan Ramazana nisu radili, su trebali već sve radilo i rekli su da će raditi, da im se ne isplati da ne rade, jer su tu turisti. Što se mera tiče, vikendom se jedino ne radi, policijski čas važi za ljude koji žive tamo, ne važi za turiste, nadam se da se više neće promeniti tokom našeg boravka tamo. Tako da eto, to je to. Treba još večeras formular da popunim. Svi smo negativni koji idemo. A sada počnemo s rođendanskim vlogom. Zašto sam ga počela sada? Zato što već imam da vam pokažem dva poklona koje sam dobila i da se mnogo zahvalim na ovim pre-birthday gifts. Tako da odmah ćemo prići na... Znate koliko mi je čudo? Znači ja toliko dugo nisam sama držala ovu kameru, nego mi Sofija uvek snima. Čekaj, evo ovako. Tu smo. Prvi poklon, počet ćemo od njega. Nisam naravno lepo stavila kameru, sve okej. Jeste upravo od Sofije. Dobila sam ga tako spontano, otišla smo na slike i neki dan, inače Sofiji je bio rođendan pre 2 dana. I ja sam mi donala poklon i rekla, jo, ja sam tebi donala, tako da je bilo tamo ono, baš sam se pogodile. Kupila mi je ljudi ove prelepe minđuše u obliku šapica, znači ja sam se toliko oduševila, da vam ne mogu da opišem, znate koliko, mislim, sam opsednuta životinjama, koliko volim sve životinja, mislim, pogotovo kute, pošto njih imam. Zatim sljedeći poklon koji sam dobila, dole mi je i cvijeće i od sada je poklon, da ću vam to isto pokazati. Vidog je poklon od Balkan Top Star ekipe, koja me danas oduševila, danas smo snimali emisiju, jako su me obradovali jer su u sred emisiji mi pričamo i dolaze oni i pevaju hej doli doli pesmu i nose tortu i to je bio i vatromet i sve. U pitanju je, sad ću vam otpakovati, mislim ja sam već otpakovala, morala sam da vidim o čemu se radi, ali sam vratila da bi mogla da vam snim za video, čekajte. Naravno nisam dobro otvorila, naravno ja sam jako smotana za sve ove stvari. Pogodili su i boju i sve. U pitanju je ova narukvica. Ljudi, molim vas, pogledajte koliko je lepa. Znači, meni je... Ja jedva čekam da je stavim i da je nosim i da je ono, otprilike ne skidam. Tako da, hvala im previše jer je predivan poklon. I htela sam da pokažem cvijeće koje mi je također stiglo. Pogledajte koliko je lepo. I stigao mi je također poklon od Nescafe, koji ovako izgleda. Dobili smo ovo prelepo cvijeće i ove kafe. Ajde! A ti si s nama! Ajde, beži! Ali u pozornu čekajte da završim TikTok. Šta imate da izjavite? Ovo je jednako za tvoj vlog, ne znam. Da, ja sam se svima čula, Ana me iskulirala kada sam je poslala poruku. Danas imala mi je. Caneta sam zvala da mu ispričam nešto, rekao je, ne mogu, na Skype-u sam. Iako, ok, dobro. Sa Ružom se nisam ni čula, tako da nisam ni znala da si imam dešava. Sa Jenny se dopisujem oko aviona, leta, ona se odgovorila. Bravo.
jubilej, rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Ugasi ga ispa. Samo da vidite, prvo, ovo je bio fake poklon, dakle ja sam je naložila da je ovo poklon, ovo je neka moja spavačica, pošto ja nijem pidžame, ovo je neka izdrljana majica iz Zare, boga pitaj, 2003. godište, znači mlađa Le i ovaj, i sada Le otvara svoj glavni poklon, izvolite da vidimo, tadam, muzika. Kako ste prelepo je, eto iz meni se jako sviđa, ako zanima baš. Hvala sam i ovaj dženas. E, ja sam to krila od tebe, veoma dobro. I da li si verovala da dobiješ izbežki poklon? Da, da, mislila sam da. Ja sam li svaki dan odgovorila da bi poklon izbežki. Da, baš nešto tako, ne ta majica, ja sam tako na svakom poklonu. A što njoj fali, baš bi ti lepo išlo u stem. Ali, jer to... Dobro, priznam, ove patike će ti bolje. Lepo mi baš postavlja kao da su staklene cipelice. Imam to mora da stoji umotano nekoliko dana u papiru, na svake slučaje, tako. Izvoli. Hvala puno. Sad gledaj, kad je vidjela boju, kako brže cepa. I ja kad vidim ovo boje, isto brže cepa. Ajde bre, molite, pa ko da prvi put vidi u životu? Ja prvi put vidim Louboutin u životu. Znam, Le, nego lažemo za vlog. Jel' prelepo? Ne vidim, ne vidim. Pogledaj se što ja kažem, ne vidim, ne vidim, sam sada to bilo lepo, to ne znam. Ovo je bukvalno trenutak, ne znam, kao veličanstven, ne znam, mislim, ovo da se zapišu u vremenu, neka, ne znam kako da kažem, stvarno. Baš je prelepo. Je ti lepo? Da, naravno, da, ovo je... Teško srce priznem prelepo. Ovo je bila moja... životna želja, još jedna po redu. Stvarno, bila životna želja, ja sam od ovaj htjela da imam Alma Mini, Alma BB se zapravo zove ova torba konkretno. Aha, Alma BB Louis Vuitton. Nije BB, nego kao BB zapravo. Kao BB, aha, pa znam ja to, nego ja sam nešto sad kao malo pogrešila. I ovaj, dobila sam tu torbu i sad mogu, ne znam šta da neće da kažem. Da, bukvalno sve. Dobro, to je to. Tako da, jako sam srećna. Zapravo ja u ponedjeljak držim torbicu u ruci na aerodromu, obavim Jordan patike i golom obavim. A ja držim tebe za ruku. Dok ti držiš torbicu i patike. Pa dobro, može. Tako da, dogovoreno. Ti večera si samo Emir Jordan patike. Dobro, važi. Pokri ih lepo da ne na zebu. Hello ljudi, ja vam se javljam ujutru, inače sinoć ništa nisam snimala, iako je bilo toliko zanimljivo, ali mi je Sara zato snimila njenom kamerom jer je ona znala, ali je ćutala. Uglavnom vidjeli ste da su me iznenadili, ja sam se toliko oduševila jer stvarno nisam očekivala, ne znam da li je ovo bilo snimljeno za vlog, ali ja sam pričala Caletu nešto ranije kako mi je ogromna želja, znači kao mala deca, da mi dođu prijatelji na vrat i da mi pevaju pesmicu. I sada najviše pojem o tome da mi se peva ta pesmica u 12 i oni su stvarno došli, pevali su mi pesmicu, tako da je bilo jako lepo i ostali smo da se družimo i bilo je super. Znači, sto mi je u haos od poklona, ali ajde da ne otkrivam sve previše. Treba vidjeti tamo. Dođete sad da vidite u videu, ukoliko budem stigla da snimim video večeras otvaranje rođendanskih poklona. Iskreno se nadam da ću stići jer ostalo je da se dopakujem za Istanbul. Treba opet da mi dođu danas i porodica i opet prijatelji. Sigurno, tako da nadam se da će sve to biti kako treba i da ću uspjeti zapravo da snim te video, ima još neki posao ostao. Također, podujem se video na kanal, kupila sam novi auto, konačno taj video da izađe. Idem sada kod frizera. Inače, da, htjela sam da vam kažem da sam obukla gornji deo trenerke koju mi je juče stigla, u pitanju je Instagram stranica Bizarre World, imam već dvije trenerke od njih, znate, već onu belu i onu bež za koju me se i stalno pitate odakle su. Nisam obukla donji deo jer je napolju prehladno, taj deo je pocepan, tako da kada malo otopli nosit ću ga. A mi sada idemo kod frizera da napravimo neku frizuru da imam danas i najviše pravim zato što idemo kod Paole, zato što hoću da mi traje taman i sutra, ili bar ono još dva dana lupam u Istanbulu, dijem da ne moram odmah da perem kosu. Lijepo je ti kako je lijepo ispalo. I kako ono prelepo. Tako da je gotovo prizvoriti. Šta smo sada postavili, inače jedan čekam najviše da jedem moje puslice. Tako da pogledajte kako lijepo izgleda. I balone vam nisam snimila, ovaj sinoć koji sam dobila od Saleta, Ruže i Jane.
I ovdje imamo isto svašta nešto, tek ćete tortu da vidjeti, inače u pitanju je moja najomiljenija torta na svijetu. I balone sam morala da vam pokažem, znate da obožavam zlatnu boju od prošle godine, te je sada sve zlatno. I baloni su zlatni, što bi sada rekao, lepo ih namesti da nizla kod imaš 27 godina nego 20, tako da ovako izgledaju. I također ovdje imamo iza i balone za kokicu, pošto nju je sutra rođendan, ali nas je danas zajedno slavimo, pošto ja sutra putujem. Kome rođendan sutra, moji kući, juci, moji kokici. I ovdje imamo još jedno cvijeće, ovako izgleda. Kokić, čita torta tamo. Gdje su deca ti zovete? I moja torta iz Meksika isto. Moja, inače ovo mi je torta. To si stavila sa šipu. Ja ćemo sada da dunjamo. Ja gde su svi? Ajde dođite vamo, brzo na dunje svećite. Pa ne znam. Pozdravili se ko publiku. Sve i tu. Evo slavljenice. Sve i tu, kokice, bravo. Čekaj da snimamo tortice. Ovo je Lejina želja bila da bude ova torta. Iz Meka, rekla sam Meka, kao da je malo dete. I ovo je kokicina torta. Nikad bolju tortu u životu nisam jela nego u Meku. Hoće neko da mi peva pesmu? Ajde. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Lejko, koji je rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Živela! Živela! Duvaj koko, duvaj koko. Ajde, duvajno, koko! Koki! Koko, ne može samo da se jede, duvaj. Ne možemo nosići. Ne, mora da se ispune sve želje. Koki, ne može nosići. Ne mogu da osoju. Evo ga, duvaj ti nosić. Nosku moju. Ajde, sad kao kažete nešto. Hello! Ćao! Rođendan, skazni. Inače, ovo je part 2, zapravo Luki nije part 2, on nije bio. Da, ali vi ste bili. I meni je part 1. Nije, ti si bio. Da, ali Cale koji smo bili u part 1? Bili ste, Sara se smo bili. Bili smo. Bili smo. Sari je part 100, više je muka. Sedmi dan rođendanske nedelje, ja umiram. Sedmi dan. Da, sutra idemo u Istanbul, tek će da ti bude rođendanska moja nedelja. Ne, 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 ti bi bila rođendanska nedelja. Ne, Sara, mi sad idemo na večer u Istanbulu povodom rođendanske nedelje, ti to ne znaš. Večer u Istanbulu. I da je pripremila halinu i sve. Juče sam kupila halinu, sam to. Ona planira da ustaje. Sara, kako ja znam i ti ne znam. Zato što ti sve znaš što ja ne znam, baš čudno, baš čudno. Ali Cale koji je upozvano, ja hoću da jedem, ne mogu više. Ja se meni, jako izvrsna trpeza, izvješćavat ćemo vas. Svega ima još, znači sve što vam zapravo ima još. Pa ništa, ono je bilo. Ovo je naše bilo. A zamislite kao sve pojedemo. Slobodno jedite, Bosna. A ovo sa čime je leo domaći? To je prelepo, to je pesto i sir. Šta je pesto i sir? Ja ću pesto i sir. Mnogo lepo, probajte. Pa to ti imam sos italijanski. Glavno, ima još sira i svega, znači Cale najviše voli da donosi. I sada ćemo, dragi moji, naši, duvati sveće. Ajde da snimiš malo. Naravno, ja sve vrijeme. Evo sve vrijeme upaljeno. Sad će... Meni se ovo... Šta nikako? Nikako vratio, no ja... Molim te, po... Uuu, vidjet će nacija da sam se isfuta šapira. Vidim. Nacija. Ali kaže nacija, nije ljudi da pokažem. Jel mi skam hear what got us? Ne, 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 nije, le, ja, bolje jače. Sale, šta ti to uradio bre s tom stikom, bre? Lepše ti ovako bilo, evo? Da, brate. Aha. Meni je lepše onako! Ja sam... Mene voliš, mene gledaš, mene samo me. E, Anom sam ja pokušavala da učim deditu, je. Vidimo kako je napredovalo. No, samo treba da staviš sharpness i sečuje. Evo je svećice, sad će da se... Ajde, pevat ćemo. Čas moj tašu. Danas nam je divan dan. Pevaj. Divan dan, divan dan. Našoj Leji rođen dan, rođen dan, rođen dan. Šta? Živela, živela i sreća nam bila. Živela, živela i sreća nam bila. Duvaj Lea, zamisli Čelju, uči montaži. Ide, eto! Nije nastala. Prelepa.
nije se ugasila. E, dobro, još te ovo treća torta koju duma svećice ili četvrta. Ja, ovo je četvrta torta danas, ima torta. Yeah. E, ljudi, ovako, opet ja na istom mjestu kao juče. Skapirala sam da zapravo neću snimati poseban video za otvaranje poklona iz razloga što sam ja već ovaj video i počela sa tim što sam neki poklon otvorila, pa onda ne bi pravila kao pola poklona ovde, pola poklona tamo, ne bi bilo nekako smisla. Tako da ću vam ostatak pokazati ovde u ovom videu. Sad više ne znam pojma šta ste vidjeli, šta niste vidjeli, ali na veze. Imamo ovako, od Jenny sam dobila ove naše sličice zajedno i mnogo mi se sviđa ram jer mi se savršeno slažu u sobu. I također sam od nje dobila sat, sat sam odvojila. Da, kutija mi je ovde dole, evo ga, kutija. Ovaj je sat jedino što nakon Istanbula kad se budem vratila ću morati da ga skratim, isto je rose gold, znate da obožavam rose gold i gold. Boje, čim se vratim iz Istanbula idem samo da ga skratim jer mi je malo veći, imam već jednu zlataru koju to znam da mogu da radim. Zatim sljedeći poklon koji imamo jeste ovde. Da, inače samo pre otvaranja ovog poklona moram da kažem da sam od većine, većeg dela porodice dobijala uglavnom novac ili tako već nešto, tako da to naravno neću stavljati u video, ali ću jednu čestitku od baki da morati da pročitam. Sljedeći poklon jeste poklon od Sare. Vidjeli ste već patike sinoć, realno, ali moram još jednom samo da ih prokomentarišem. Ipak ću njih nositi u Istanbul, Air Jordan, mislim da dalje nema šta se kaže, svi znaju koliko ja obožavam Air Jordan, koliko ih volim i koliko sve, tako da, da. I sljedeći poklon, čekajte, samo da ga podignem, koji ste također vidjeli, ali isto ćemo ga još jednom prokomentarisati, jeste torbica koju ja želim bukvalno cijel svoj život, znači od kada sam želela da kupim ovaj Louis Vuitton torbicu, to je bila ova. I sada znam da će biti sigurno komentari, kao i uvek, komentari koji idu ja, ovo ti hoćeš da se hvališ, ti ovo ti ono. Ja sam nekako pre svega znate da studiram na fakultetu vezanom za modu i marketing u modi, gde sam nekako zaista pre svega dosta poznaje različite modne brendove, njihovu istoriju, kako su nastali, priče iza svakog proizvoda i to je zaista, ako mogu da nazovem, jedna vrsta mog velikog hobija i ja jako uživam u svim ovim stvarima i svim ovim brendovima koji iza sebe imaju neku vrstu priče, istorije, zašto baš ova torbica, zašto baš one patike, inače onaj model ovaj Air Jordan su patike iz 80-ih i tako dalje. Ukoliko budete voljeli da vam snijem možda neki video na tu temu različitih brendova, kako su koji nastali, na koji način su se probili, kako su postali popularni, šta je to, zašto zapravo ljudi su spremni da daju veću količinu novca za te brendove i tako dalje, da to nisu oni ljudi koji to kupuju samo da bi se pokazali u društvu, mogu da vam snijem video na tu temu koliko vas tako nešto interesuje, da ne biste pisali te površne komentare kao ja vidi ona se hvali i tako te gluposti. Dakle, to sam pokazala, nisam vam pokazala ovo, jao bože, ubit će me. Sinoć su mi Cale, Ruža i Ana doneli narukvica u obliku leptira, to je stajalo u ovoj ili u drugoj kutiji, u ovoj kutiji je to stajalo i doneli su mi, sad ćete vidjeti, inače znate koliko ja volim leptire i oni su znali da je imam isetovirane leptire, te su mi to i doneli. U pitanju su dvije minđušice koje se slažu za ovu narukvicu, u pitanju su dva leptira također. Tako da eto, hvala im puno. Inače nisam zaboravila da vam pročitam jednu čestitku tu koju imam ovde. Čekajte, sam da vidim. A, zapravo jeste ovo je. Evo ovako kaže. Našoj dragoj, lepoj, pametnoj, jedinstvenoj, plemenitoj i preslatkoj Leji, srećan rođendan od sveg srca, žele baka Lucija i deda Vladimir. Tako da eto, morala sam da pročitam to od baki i dede i naravno, to ne znači da se ne zahvaljujem drugima, zahvaljujem se svima koji su mi doneli čestitke i poklone i zahvaljujem se svima koji su bili pre svega. Hvala vam što ste me obradovali, iskreno, znam da ovo kao smiješno zvuči jer nisam slavila ništa veliko rođenje i tako dalje, ali ovo mi je jedan od najlepših rođena koje sam imala, zato što ja sam neko ko, kada je na meni organizacija rođena, u smislu da tu mora da bude neko slavlje, nešto, ja sam toliko sva pod stresom, pišite mi u komentarima kakvi ste i onda ne umem da se provedem kako treba, a ovako kada je sve opušteno, niti sam nešto pravila, kada sam, ko hoće nek dođe, ko neće ne mora, i onda se tako se nekako spontano desilo, iznenadili su me sinoć i onda danas je stvarno bio jako lep dan, plus sutra putujem. Rođendansko putovanje dolazi napokon, tome se mnogo radujem. I tako, eto, to je bilo to.
Da, zapravo mislim da ću sad ovdje završiti ovaj video iz razloga što je jako kasno, 11. uveče. Ja sad idem da završim pakovanje, imam još dosta stvari zapravo da spakujem. Idem da pospremim po sobi, da vidim šta ću nositi, šta se sa čim slaže. A mi se onda vidimo u sljedećem videu, naravno sutra počinje vlog Istanbul. Tako da jedna čekam da se da gledate, a ja vas sada ljubim puno. I odu da nastavim se spremam, pa da onda idem da spavam. Ćao!